Vratila se sa mora moja cigančica pocrnela. Pocrnela kao afrička kraljica. Baš me briga što je tamo na moru jednom trica iz Pančeva gubila. Sad je važno da se ona meni vratila. Jer ima na moru opasnih morskih pasa. Ima na moru mornara, ima na moru alasa. Mogao je neko kolena njena da mi otme za spomenik u svom gradu. Mogli su gusari, mogli su mangupi da mi ukradu. Pričaj mi, kako je bilo? Kako je tada more? Ima li more mlađih brata? Je li more protiv rata? Voli li more bure svežeg piva? Ume li more da pliva? Kako ljube Francuzi, cigančice moja, ljube. Govorio o ovoj pesmi da bih vas postavio jednu stilsku figuru koja je prilično zapostavljena u današnjoj teoriji književnosti i tumačenju poezije kod nas, pa ovo će možda biti korisno i meni i vama da tu stilsku figuru u buduće motrimo i da vidimo gde se pojavljuje u književnosti. Ta stilska figura se zove aprosdoketon, aprosdoketon. To je stilska figura iz antičke retorike. Ta je stilska figura zapostavljena u sudaru antičke retorike sa modernom stilistikom. Za razliku od nas današnjih antički i vjerojatnih antički tumači i njihovi naslednici su vrlo dobro znali šta je aprosdoketon, to je jedna vrsta paradoksa koji nadilazi paradoks, zato što se paradoks može iscrpeti samo u spoju dve reči, dok aprosdoketon podrazumeva ceo iskaz. U tom smislu aprosdoketon počiva na sintaksemama. A zašto se ova figura izgubila ili iščezla, ja ne nalazim i kod svetskih tumača, ne samo kod naših. Možda odgovor u tome što, kao što znate, Roman Jakobson i drugi strukturalisti su uveli pojam izneverenog očekivanja. Pretpostavljam da svi znate šta ovo znači. Dakle, aprosdoketon je paradoks koji se ne iscrpljuje u spoju dve ili više reči, nego podrazumeva minimum jednu sintaksičku jedinicu. I koji u svojoj osnovi mora imati efekat neočekivanosti i izneverenog očekivanja. Najčešći tip izneverenog očekivanja je onaj gde mi očekujemo neku opscenu leksiku ili neki prizemni izraz, a dobijemo nešto substituisano, što je duhovnije od ono što smo očekivali. Ja pronalazim da je aprosdoketon u ovoj pesmi. Naime, iako u ovoj pesmi nema naizgled ničeg onako uzvišenog u stilu, i ja sam to proveravao i sa đacima i sa nekim raznim poznanicima koji se sa knjigama i poezijom baš ne druže, pa sam im dao da pročitaju ovu pesmu i najčešća reakcija bila: pa ovo nije poezija. Ovo može svako da napiše, pa ja sam mogao ovako nešto da napišem. Dobro, to je zanimljivo što si sad rekao, ali ajde ti meni odgovori na neka pitanja. I onda kreće upitnik šta je ovo, šta znači ovo. Recimo, objasnite mi ne samo koja je stilska figura, nego šta znače reči ume li more da pliva. Ovo jeste paradoks, ali i nije. Dakle, po mom mišljenju, posle početne oslobođenju pesmu, gde on kaže i na početku pesme, znači imenuje svoju dragu, ovaj bliski subjekt, i onda izgovara ironiju: baš me briga što je tamo na moru jednog trica iz Pančeva ljubila. Ovo ne mora da se shvati kao ironija, ali može. Vi očekujete jednu reakciju, i to je ljudska reakcija, uvređenog ili emotivno egzaltiranog pojedinca koji sad hoće da uzvrati
da napadi tu svoju frustraciju. Međutim, ne. On najzgled širi priču. Ako se malo zagledamo u to, kakva pitanja on njoj postave i kakve argumente daje, zapravo vidimo da se sve svodi na jedno. Voliš li me još? Jesam li ja i dalje prvi? U tom smislu, ovo jeste jedna vrsta izneverice. Ja ću navesti drugi primjer izneverice u kojoj funkcioniše Apros Doketor. To je jeretička pesma o stvoritelju Ljubivoja Ršumovića, koja ima samo 4 stiha i nadam se da ću je citirati u potpunosti. Tvorac je seksualni nagon dao prvo sebi, a potom je tek kazao narode, sad se sam snađi. To je Apros Doketor. I mislim da je ovde takođe prisutan Apros Doketor, jer očekujemo, znači, nešto što će biti prizemno, očekujemo nešto što će biti žestoko, zapravo dobijemo ono rafiniranu priču koja je i provokacija, koja je naravno i žaoka, naročito prisutna u posljednjim rečima kako ljube Francuzi, cigančice moja, ljubljena moja ženo. Dakle, ovdje je ta aluzija prilično jasno funkcioniše, jasan je emotivni naboj, ali je izostala je opscena leksika, izostala je bilo kakva svađa, bilo kakva agresija, je ona jedan fin način, kavalirski subjekat, pokušava da se uveri u ono što je njemu bitno i pokušava da nadoknati taj delimični gubitak. Dakle, a zašto se toliko pita kako je more? Da li je njemu bitno more ili je more zapravo samo metonimijska zamena za nekog koji je mogao da bude sa njegovom Anom? Tako da, kad sam ta pitanja postavimo i odgovorimo, vidjet ćemo da ovo uopšte nije ni jednostavna pesma, ni prizemna pesma, ima tu i eufemizama, ima tu i drugih stilskih figura, da sad njih ne nabrajamo, zapravo koja govori, pored ostalog, i o umeću komunikacije, o onome što je svima nama na Balkanu, a verovatno i na celom svetu, preko potrebno, a to je da primirimo svoje strasti, da ne reagujemo na prvu loptu i da polako, po sistemu tiha voda bre droni, dođemo do željenih ciljeva. Eto, to bi bila moja analiza ove pesme, sad očekujem od vas komentare i vidite da. Kad sam rekla da se negde možemo nadovezati na ono o čemu smo pričali analizirajući pesmu Milunke Antića, jeste u prvom redu nešto što ovako upada u oči, jeste neka vrsta naivnosti. I mislim da je to upravo ta percepcija kada si rekao da se može reći, neki čitalac može reći, pa ovo nije poezija, ja sam mogao da to napišem. To jeste zbog te naivnosti, ali dok je kod Antića ta naivnost koja je inače prisutna u njegovoj poeziji, ali u toj konkretnoj pesmi je uslovljena dečjom perspektivom, kakva je ovde vrsta naivnosti? Ovde nema naivnosti. Samo je klopka za naivne, tako je, za pionire, htio sam da kažem. A i oni se hvate u klopu. Pa, da vam kažem, mislim da je to već opšte mesto, komunikativnost u jeziku, teme koje su prepoznatljive u ljudskom iskustvu, koje interesuju sve mlade, najviše te teme zanimaju, muško-ženski odnos i uopšte ta problematika. I nešto što deluje krajnje neposredno, kao jedna životna situacija u kojoj se svako može naći. Međutim, posle malo, da kažem, eto, zagledanje u pesmu vidimo da je za ovakav stav, za ovakav misleni stav, znači te substitucije potrebno i, dakle, iskustva i veštine i znanja i meća i najzad i posvećenosti toj osobi.
Dakle, jer je evidentno da je motivacija lirskog subjekta posvećenost, emotivna posvećenost. To je osoba, nju ne želi da izgubi, ali bira način da iskaže svoju poziciju. Gospodin poznavao Miho Antića, ja sam se jako dobro kao Ivana Milankova. Mi smo mnogo kafanskih večeri pa i noći proveli sa Branom i bili smo baš lični prijatelji. I jedan od jadova koji me strefio u životu, mnogi su velikani sa kojima sam drugo preminuli, eto, sred našeg druženja, jedan od njih je bio i Brana Petrović, koji je bio jedno srce čoveka, jedan gotovo groteskni primer najtananije nežnosti i jedne grube, pijane, kafanske poemije. Mnogo bi mnogo o tome da se kaže i nikada neće biti zaboravljen, jer je on naprosto u sebi imao nešto najređe što postoji, što je takođe imao i Mika Antić, koji je u onoj prethodnoj pesmi samo delimično ispolji, tu u onom deliću pesme kada govori o onim zavesama, prozorima, tu je ušao u veliku poeziju i onda je vrlo brzo pao, tako da je tu pesmu ispustio. Ali Brana ovde od prvog do poslednjeg stiha, od prve do poslednje reči je ispolio to najređe što postoji u čovečanstvu, a to je genijalnost. Znači, to je nešto najređe što postoji i to se odmah iz prve rečenice, iz prvog stiha vidi da te stihovi ispeva geni, koji je neko grešio. Dakle, ovde nema jedne reči kojoj nije mesto pravo izabrano i koje je izašlo samo. Kao u najvećima sve što je pisao Brana. Brana je, dakle, zaista jedan genijalan veliki pesnik. Kod njega nema promašaja. Sve što je pisao. Dakle, svuda, ako ga ima, opet to je u njegovom sistemu opravdivo. Kao što je ovaj fantastičan, za mene, moram da priznam, jako volim da se pravim da sam sveznajući, a mnogi misle da jesam, da sam zaista sada prvi put čuo za ovu stilsku figuru koja se zove Aprus Doketor. Tako se i akcentuje. I koja mi je, da, pošto sam ja klasičar, prvaklo mi je, jer mi je često nedostajalo, a to je eto ovo što je Ana sjajno sprovela sa koncepcijom, u tumačenju poezije, ovo je stvarno jedan izvanredan doprinos pravilnom razumevanju celokupnog stilskog postupa jednog zahvata širokog, i koji je meni često nedostajalo, nisam znao kako to tačno da nazove. Recimo, kada paradoks, ili što je češće još oksimoron, treba prošireni oksimoron, ili prošireni paradoks, ili čak paralogizam, koji se kao logička greška u filozofskom mišljenju pokazuje veličanstvenu stilsku figuru. Evo, to je ovo što sam danas naučio i veoma sam zahvalan. Hvala. Brana je samo od toga, začinjen zato što je genij. Mislim da to, da zapravo mi tu stilsku figuru Aprus Doketon upotrebljavamo često ili ponekad u životu, a nje nismo svesni. E pa sad vas molim da postanemo svesni da je upotrebljavamo, kad je upotrebljavamo. Dakle, ono što tu figuru čini izuzetnijom od paradoksa je, ponavljam, to što se ne iscrpljuje samo u spoju dve ili više reči, nego mora da ima ceo iskaz, i što je obavezno iznevereno očekivanje, i to najčešće od nižeg stila ka višeg. Eto, to je prisutno u ovoj pesmi. A ko je uveo taj poet? U poetici? Ja mislim da sigurno ima kod Aristotela, jer on je osnivač zapravo poetike na neki način i retorike. Ajde, proverit ću to. Da. Stvarno je dobro.